Čuo sam da imaš neku životinju, da nisi sama. Da imaš cuku. Pa cukicu imam, da. Imam cukicu da mi je njega malo sa njim. Nekad je dosada, nekad nije. A vole da posluša. Kad mu kažem, ajdi lezi, on ode pa legne. Idi pišaj, on ode. Sluša, pa mali je bio odranjen, mali nije imao ni četiri dana. Ja i deda ga odranili na mlijeko, ono upravo. Bio je deda jedan dobar. Mi smo bako, jel da, došli u Stanić rijeku. Ovo Stanić rijeci pripada. Da. Što Vanje, kako se mi? E, dobro sam, hvala Bogu. Kako se živi, bako? Aj, nikako. Što, bako moja? A nikako. Kako živi, para nema ništa. Aj, oj. Nemaš ništa. Šta je reći? Sam živiš ko onaj pan. Sama, nema nikog, jel da? No jok, dođe nekad neki komšija i tak. Gdje ćemo bako sjest da malo popričamo? Evo, može i ovdje. E, super. E, čekaj. Evo, ovako će. Evo, idem, dečko. Kako, bako? Kako, nikako, djeca. Kako da kažem? Nikako, život nikaki. Deda dok je bio živ, pa i nekako. Bože, pomozi. Bio, ajde, ono, mogo sa njim popričat, popit kafu, ja sad nemam niskim ništa. Kad je on tu umro, prošle godine? Umro u augustu, u oktobru. Oktobru umro, 26. Da, 26. Pao ja da tamo, na ono. Pao i ubio se ja bio u Srbiji. Dok se ja došla, on umro. Udarimo možda neki odmah. Izgleda udarimo, a ovako je bio bolestan. Da. Jel ti bako šta ostalo mjesečnom primanja nekakva? Nema ništa, digo je dva kredita. O, bako, da. Digo je dva kredita i ja sad plaćam ta dva kredita, ne znam šta da radim sa njima. Djeci je svoje baku nemaš? Nemam, imala sam Srbiju dok sam živa, pa... Ja? Ne, da sad ne pričam, eseze. To je pivo prošlo. A čekaj, ti si rodom iz Srbije, a tako? Ne, ja sam rodom... A udata si u Srbiji? Udata sam bila u Srbiji, ja sam rodom iz Bijeljine. A, tu si, znači, Semberije. Da, Semberije, da. Imam dva brata u Semberiji. I jednog imam u Hrvatskoj i tam živi, ima dijete jedno i žena živi, a žena ima udar je šlo godine pre par godina, sad se pati jedna. Šta će? Kažem, ako možete, što god možete, djeco, ako možete, da mi šta učinete, da pomognete. Kako si bako živjela, evo, nakon sahrane supruga, evo, kako si... Za hranu i za sve ovo ostalo. A, dobila sam od Crvenog krsta doba kutiju pomoći i ne znam ni ja, tako narod mi dao. Isto tako se žalo. A ovaj sad broj vaš, to mi je dao, ne znam ko mi je dao, nemam pojma, kaže, pa uzim da moli ljude, kaže, a ja mislim kada će ti pomoći, kaže. Reku, ne znam, probat ću. Ja kažem, ja sam nazvala ženu jednu i žena se javila, kaže, to trebam ja da nađem momke, da momke dođu da snime. I ona je onda zastala već 15-3 nedelje, nije više, nije mi ni zvala ošte. Ne znam sa koja, nak neka srednja. Uglavnom, evo, došla si do nas, što najbitnije. Da, neka fala, neka živo bio tu i zdravio. Istina, evo, da smo trebali davno da dođemo, ali evo, zbog obaveza, rekli smo ti prvo ćemo doći tebi, da te obiđemo i... Hvala. Kako bako ima ovdje zemlje kod oko kuće? Ima pet uloma. Vidim, posijala s sebi bašta. Ima malo krompira, posijala ako bude šta.
ako ne napadnu ga bube. Ako Zna bube. Se i to desiti, ali da, da se da, napad, ma da, bube, onda moraš i čisti, ako možeš da i čistiš. Eno, nikla bila trava, mora i da kopam tam, a ne moš ni da kopaš. Kopam psa, pola sata i stanem ko pokojni dene. Znači, da, bako dane provodiš same? Sama sam. Ima jedan taksista došao i pa kaže, meni ima neki, kaže, da ti ako hoćeš, jel to može da se u tom priča? Ma, može. A, kaže, da ti nađem nekog. Poslije ga zovem, kaže, vani ga, kaže, od njega ništa, kaže, od njega nema ništa, kaže. Kako se ne smijemo. On je, kaže, gorio žene, kaže, objezio žena, kaže, nema od tog ništa, moja radinka. Kad je pobjegli od žena, našao sam ja još jednu bio, kad je pobjegli od žena. Bože, ko bježi od žena, ja ne pojma. A ja, ko žena bježi, sam budala neka. Vako, reci mi, koje su godine, izvim što te pitam. Mene. 70 godina, sad će u... Mašala, bako, Boga mi lijepo izgledaš. Zar ne bi ti dao da imaš toliko godina? Vjeruj, kad sam ti rekao bako na telefonu i kad sam te sad ugledao... Ne, ja, ja imam glas grub. Ne to, mlađe, a izgledaš, a i glas je drugačiji. Da, nije glas. Nije za ti godina, bako. Neki šestdesetak, taman bi to bilo. Pa ne kaže, meni svak kaže da sam ja... U mene je mama pokojna, ona je bila mladolika. Ona je 84 godine imala, umrla, nije bila bolesna. I pokojni matori, matori za 3 mjeseca. I razbolio se i umro. Da. Znači, faktički ono... Sad će biti meni o maj 31. maja čisto 70 godina. 7 banke. Kako zdravlje? Pa mogu da kažem da je... Da je dobro. Krv dobra, pritisak dobar. Vidiš da nije za tih godina. Za 70. Vidiš da nije mašala, sve je dobro. Dobro, e onda ujao me krpača dva, pa sam morao i doktor. Napisao taj, ja ne volim da pijem tablete, pijem ti tablete. 15 dana moram piti tablete rad krpača. Jedva žena iščupala krpača. To neki crn, Dragan ovaj što je kosio dole što radi. Njega je ujao krpač i za Banju Luku 15 dana bio u bolnici. Kako se kaže, to inficiralo se? Da. To je alergija. I ona mi, doktor sam propisala 15 tableta i 6 kutija mi propisala po 5 tableta. Kaj to si jake tablete, to moraš da jedeš. Kaže, sa tim tabletama, ove, kaj izutra, kaže, što piješ, kaj ne trebaš, kaj da jedeš ništa, kaj može to i tako. A ovo, kaže, moraš jesti, koje, ovo je jako, kaže, može srušiti konja, to je 100. Da. E, sa pokojnim suprugom, koliko ste vi bili u braku? 12 godina. 12 godina. Da, 12 godina. Bio je bedan, bolestan, samo mu niko nije verovao. Kako je došlo do toga da ste se upoznali vas dvoje? Pa upoznala se, ne znam, nije sa njegovim drugom, vozio autobus, a on je vozio autobus, on je išao svuda jadnik. Svuda je on išao. On je vozio narod, prevozio djecu u školu. On je vozio autobus, išao i u Nemačku, išao i u Holandiju, išao, ne znam ja ni koliko zemalja prošlo, to je pametan bio čovjek, Bože sačuvaj. Ovu travu je on dok je bio zdraviji, ovo je on sve kosio, to nije niko kosio. A sad moraš nekog zamoliti da dođe? Sad moram, jel traži da plati, odakle mi plati, kako će plati? Neće niko džabe raditi. A baš bako ništa nije ostalo poslije njega? Ništa. Pa je li kupio, je li imao staža ono? Imao je staža, 19 godina mu nisu platili. Aha, znači to je već, to je problem. Da, to je problem. I on je trebao dobiti, advokat je namestio, trebao je dobiti oko 90.000 maraka. I nema ništa, propalo sve. Ništa. Mučio se, borio se, jadan i on. Ali eto sad meni ostalo još gore, nego što on kad je bio.
Teško je, pogotovo kad si sam. I malo komšija ovdje blizu. Ne, ima komšija, komšija Ne, nikakve. mislio sam da nisi sama, možda Ima ovdje. komšija, dosta samo. Ima svako svoju politiku Ma svoju da, ko za svak svoju politiku vodi. Ja nisam takav. Ma jest. Oj, bako, Jest. dobra si, bako, Jest, stvarno. ozbiljno, ozbiljno tako. Ja sam te već nazvao baka Radinka, znači nisam ni Nema pitao već. će smeta, žena Ma stvarno jok, misli. ma jok, ne, šta će mi smetati. Ne smeta me ništa. Jesi bila skoro u svom rodnom kraju? A nisam bila ići sad za jun mjesec za molitvu, a u Srbiju ću ići u utorak. Imam tam nekog posla, imam pasoš sam izvadila pa trebam da dignem iz policije. Već ima mjesec dana. Već će kazati narod, di ova za pasoš nema, ali ne smije niko dići bez mene. A moraš ti lično Pa otići. da, ne smije, ne daj nikome. Vade, neće me grditi. O šta ima veze, ide me grditi, kažem, bila bolesna. Da ih prevarim, bila Nemoj bolesna. to pričati. Mogu gledat pa reći, eno, ono, ako si ti rekla na televiziji, šalim se ja malo. Aha. Šalim se ja malo. Dobro je, znači tako. Da. Pasoš trebaš da riješi, treba ti. Da, treba mi pasoš. Ona me usupu pita, pošto imam godina, kaže, a šta ćete kada pasoš? On me kaga. Jes ga ti platila? Nisi, ja sam ga platila. Učuta žena. Pa ja? Čuo sam da imaš neku životinju, da nisi sama. Da imaš cuku. Pa cukicu imam, da. Imam cukicu da mi je njega malo sa njim. Nekad je dosada, nekad nije. A vole da posluša. Kad mu kažem, ajde idi lezi, on ode pa legne. Idi pišaj, on ode. Sluša, pa mali je bio odranjen, mali nije imao ni 4 dana. Ja i deda ga odranili na mlijeko, ono u prahu. Bio je deda jedan dobar. Samo Baš eto. sam te htio pitat kakav ste imali brak. Pa, malo je kad ga zaboli, Dobro, kad ga nešto da. zaboli, onda malo viče. Koji svugdje bak? Ba da, malo viče, nervoza, vole ga, šta će, ne zna, ja mu ne mogu pomoći ništa. A da, ništa mu ne mogu pomoći, šta da radiš. Onda on jadnik tu sjedio uvijek, ja donesem tu njemu kafu i popije i tak donesem mu da jede tu. Ima tak menti, tak ponekad, a ne nešto veliko, ali dobro, opet hvala im. Pomognu mi, daju mi, ima čiva ovdje jedan komšija. Donese uvijek, u to donese godišnje, po jedan paket. To je od tog Dragana, od sestre sin. Znaš ti možda Dragana? Ne znam, bako, nismo odavde. A, vi ste iz Sarajeva? Iz Srebrenika. Iz Srebrenika. Nažalost, ne znam. Dobro, ne možeš ni znat, mlađi si ti od Dragana. Mlađi si ti dosta od Dragana. Nemaš ni 30 godina, sigurno. Hvala ti, bako. Jel imaš? Malo više. A dobro, nema veze, ali izgledaš mladolik. Hvala ti. I ovaj izgleda mladolik. On je još mlađi od mene. Pa da, izgleda mladolik. Godine su bako samo broj. Broj, da. Zato ja malo prije kad sam tebe komentarisao, super mi izgledaš, nije za 70. Boga mi. Dobar ti je gen, bako. Malo prije si majku spomenula pokojnu da ona bila, dobro se držala. Da, ona se dobro držala isto. Dobro se držala. Meni je Eva kaže, ti si dobra. Jo, Radinka kaže, nek te Bog poživi, ti si dobra kaj ljudski kaj dobra. Viš kakav sam ja, kaj ja jedva i kaj idem, ti kaže, ideš, kaže, ko metak. Kaj. A jevi ga. Reci mi, bako, kako si pregrmila ovu zimu? Joj, nikako. Nikako, ne znam šta ću ni sad ove godine za drva, nikako. Ne znam šta ću. Vidim da si skontala zašto te to pitam, ipak treba ogrjev Da, pripremiti. treba, sad će zima još malo, evo zime. Evo zima nije ni prošla, evo sad će zima druga.
Vi ovo, što se tiče, vi ovi stariji, odmah u maju, juni, znači odmah se drva moraju. Pa da, pa, na, pa narod pribavlja drva, i ovi su pribavili svi drva za zimu, da. Svi. Reci mi, je li kuća hladna i možeš zagrijati? A ne može, slabo se zagrije, to je pravljena zidana sa ciglju i po. A ima et kad propalo ti ćoškove, to tu propala laminat. E onda i tam na onoj strani isto treba četiri roga. Na onoj strani treba četiri roga. Onda u sobi valje, ne znam nija kako, propao plafon dole, čak jedan deo. Da nije kislo, možda. Ne znam šta je, ne, valje kislo. Ima jedan deo u kupatilu isto. Samo, kao da neko oda, nema ne oda niko. Ne znam šta je. A neko kaže, duša oda godinu dana. I ja naspe vode u čašu, metnem na prozor, jednu i popijena nema je. Samo ostalo tako toliko. Ja to bacim, naspem drugu, i nje pola popijeno. Dragan kaže, to je zmija. Kaka zmija, reko Dragane, šta je to, koja zmija? On je preminuo 76, ako dobro vidimo da taj. Eto, viš, čerka mu je tu, jedna i druga i sin. A čekaj, onda piše Radenka. Jesi ti Radenka ili Radinka? Radinka. Znači, slovo su Ma, pogriješili. pogriješilo, eto, poslali su mi juče za struju. Reko, što mi šaljete, kako ću platiti, ne znam, nija, joj, poslali, Koliko dođe bako struje? dođe mi oko 70 maraka struje. Porez treba plaćati, ne znam. Nemaš pomoći ni kakve što se tiče para ni ništa. A obraćala se, pretpostavljam, Ma svakom. obraćala sam se svuda, nemam ništa. I u socijalno sam se obraćala. Obećala neku jednokratnu pomoć, kad sam ja to pravila u decembru. Ništa. Kad nije uplaćeno, nema ništa. A bilo bi lijepo, koliko toliko mjesečno da imaš. Ne mjesečno, to jednom mi Ne dobro. mislim od dede što je ostalo, da ima sad penziju, ne znam, da je ostalo, da si naslijedila. Nema ništa. Jel nije bako tebi pomoć jedna u godini, to tebi ništa ne znači. Ne znači, da. Trebamo živi dalje. Da. Teško bako. Dobro, vi ste djeca. Vi ste djeca. Kad sam bila vaše godine, joj. Trčat ko metak. Išla radit ko... Radila gdje ko zvao ja išla. To je bio najam, jel tako, dnevnica, tako Da, reći. da, da. Nisi jel tako radila nigdje, nikakav. Jesam radila sam u preduzeću, sam radila 9 godina. I trebalo mi je još 6 godina pa da odem u penziju. Nisam mogla ništa od kog izganjati u Srbiji, to sam ja u Srbiji radila. Nisam ništa mogla izganjati. 2 godine sam uplatila, to bi bilo 11 godina. Imam njegovog rođaka, brata, u Africi. To je njegovo. To deda prepisao njemu. A koliko je sad ovdje zemlje na tebi? Nemam ja ništa. Ništa nemaš na Nema sebi. ni djeca i ništa tu. Pa reci, može od tebe sad neko da kaže da ne možeš više, nemaš pravo ovdje da živiš? Pa otko zna, može taj čovjek da kaže svašta. Ali ne govori mi ništa. Znači, na njemu je sve ovo ovdje. Na tome u Africi. Da. Zato što je deda navlačio ga narod, bio dobar, mekan bio i narod ga navlačio na svašta. On je na njega prebacio tu kuću. On je platio, pošto je ta kuća bi otišla pod ipoteku. Ova. Da, i on je došao i platio, to je sud trebao uzeti sebi. A kad je bila sarana, ova ćerka starija kaže,
Bole me kaj duša za ovom Alijom i ovom kućom. Duša me boli. Pa da, djeca rođena ovdje. To je njihov, što kažu, rodna gruda i A da, rodni prag. to su oni ovdje rođeni. Išu odavde u školu, di si išli, ne znam, u Stanić Rijeku, nemam pojma di si išli. Završili škole i kaže, ako tvoj je otac, pa kaki je, taki je, on je tvoj otac. Kaj jest? Jest, kaže. Upravska radinka, jest tako. Ti sad, bako, i kad bi neko od naših gledalaca se javio da ti neku, ne znam, životinju pokloni, imaš ti nju gdje da je smjestiš, imaš i kakvu štalu, imaš i nešto, bil voljela to? Jesi me razumila šta sam ti Da, pitao? znam, a kako životinje? Pa ne znam, kravu, ovcu, kozu, kokoši i tako to. Može koka. Ja opet ovo je... Kravu treba i ispušta, treba i... Nije to za mene. Jel, znaš kako mnoga gledaoci naši to prete, znaš samo da oni su ti koji pomažu i direktno, da ne ide ništa preko nas, ali evo ako bi neko se pitao, bi ti voljela nešto da, evo, možeš odmah da kažeš. Znači, koke jedino bi mogle doći u obzir, jel tako? Da, i ako možete mi koji dinar nabav, pribaviti nekako. Da, dobro, dobro, to ćemo realizovati svakako preko naših gledalaca. Hvala ti puno ovako za ovaj razgovor. Eto, ako god, pa se čujemo i Ajde, opet. živ bio i ti mi meni zdravo oba dva. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.